Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u institutu imamo tu čast da ugostimo trenutno najboljeg srpskog kickboksera i jednog među dva najbolja balkanska, da kažemo, možda i u Evropi, teškaša i njegovog trenera iz kickboks kluba Sinđelić, Džonija i Radeta. Dobrodošli, ljudi. Dobrodošli. Ili da kažem, ajde, Nikola Paković i Rade Opačić. Nikola Pavković. Što bi ti rekao, opača. Opača. Kad mi napiše, brate, okači me... Ja napišem opača, a Johnny kaže što opača, brate? Kažem, ne znam, tako mi odgovara. I nikad nije prestao, znaš. Gotovo. Ajde da krenemo iz početka, iz tog džima koji, koliko dugo već postoji? Mi smo 2008. ušli, da kažem, tamo da treniramo. 2011. smo zvanično dobili salu, da smo mi tamo registrovani. I da je to naše, da 24 sata. Sad, ono što ne zna omladina, a ne znam da li je lektira i dalje kad su cvetale tikve, kultna knjiga i lektira, to se sve dešavalo baš u tom džimu na Dušanovcu, koji ste vi posle ušli i preuzeli. To je bio nekad boks klub, kako je? Boks klub Sinđelić, da. Mi kad smo ušli, to je bilo sve... Mislim, i sad je to baraka, ne možeš od toga da napraviš ne znam šta. Lako ti je sad, pričate nikoga kad si ušao u milione. Ali tad kad smo ušli, to je bukvalno bilo, znači... Ja mislim da čak i ima klip na YouTube-u, kako je izgledalo pre nego što smo ušli i kad smo je malo sredili. Koliko dugo je taj bokserski klub? Ja, slagaću te, mislim da je... Od koje do koje? Kada je bokserski klub Sinđelić, ne znam, tačno. Do neke 2002. 2003. je funkcionisao. Pre toga godinom. Stari bokserski klub. Jeste trenirao ti tu? Ne, ja sam u Zvezdi trenirao boks i kickboks. A ti se, da recimo, bio si takmičar Zvezdin, to znam. Da, i u jednom i u drugom. Kako je to bilo u tvoje vreme? Pričaj malo o tome. Kad je krenulo sve? Šta znam, ja kad sam počeo trenirati kickboks, bio je samo Zvezda i Zemun. Znači, svi koji su trenirali, koji su bili u Beogradu, bili su u Zvezdi. Svi Novi Beograd i Zemun, svi su trenirali Zemun. Znači, šta je to bilo finale A klase? Pinki, 5000 ljudi. Ludilo. Koje godine? Recimo, tad, ja sam krenuo 94. A recimo tad, ja sam bio početnik, ali 94. 5. To je bilo... Ne bi verovao, ispred 2000 ljudi. Ja se sjećam nekog tvog meča, gledao sam baš, kačio si skoro tvoje mečeve. I klasičan brol, brate, tehnički brol, puča. Stane, Rade, za koga navijaš ti? Zvezdu i Partizan? Zvezdu. Znači, nisam navikli navijač, ali da. Pa nema veze, bitno je samo da nije crno-belo, pošto vidim ti na majici crno-belo. Evo, dobili smo i poklon tu prošlu emisiju od predsjednika bokserskog kluba, rukavicu na kojoj su se potpisali svi ovi osvajači titule. Odlično, i kako izgleda, brate. Lep poklon. Ono što, Limpe, što ti kažeš, što lektira, što ne znaju mnogi, prva saradnja između MMA-a i Džonija napravio Rođa. Rođa je napravio to 2013. godine, pošto ja godine pamtim. 2013. kad sam trebao da se spremam za posljednji meč. Nije kad si trebao? Da, kad sam se spremao za posljednji meč, kako je bilo, tražio sam neki klub u kojem mogu da radim stand-up. Mi smo išli, do tada smo išli u Novi Sad kod Bobe i tamo smo bili prezadovoljni kakav je njegov koncept treninga. I onda iz nekog razloga, ne znam zašto ja nisam išao za Novi Sad tad, i rekao da vidim šta ima... Da, jeste, naporno i jebi ga. Rekao da vidim šta ima u Beogradu. I tražio sam i stvarno je sve, ima da se radi kvalitetno, ali tražio sam po mojim nekim parametrima neki malo viši nivo. I onda sam googlao i našao sam tvoje neke pripreme u Mike Gymu, čini mi se, ili tako nešto. Znači, već si išao tada? Pa ja, rekao sam ti malo prije, stvarno imam problem sa tim da odredim kad se šta dešavalo, ali da, išao sam često u Holandiju. Mislim, ne samo i u Holandiju. I to je meni bio glavni parametar, čovjek, znaš, ko ide preko Edu, znaš, ovdje su svi prepametni, svi se znaju, ne idu nigdje, ništa im ne treba, znaš. Čovjek, ide preko Edu, koji se drži ovdje treninga, da sam došao kod tebe u salu, rekao, u stvari, zvao sam te telefonom. Rekao, mogu da dođem, kad sam došao imam meč i ono što mi je tad ostalo, baš mi je ostalo najjači utisak svega toga kad sam ti rekao Johnny koliko love, kao ne, nikakva lova i to je tvoja politika koliko ja znam, kogod ti je rekao koji je ozbiljan profesionalac, sprema se koliko para da nikad nisi teo da uzmeš pare. Tako da je to, mogu slobodno da kažem, i presedan. Znaš, da neko hoće da ti pomogne i pritom neće da ti uzme ni dinara.
Mislim, ja sam se, sad glupo pričam, ali ja sam se i takmičio i borio profesionalno i kada sam otvarao klub, rekao sam sebi da neću da radim neke stvari koje su meni smetale kao borcu. Trudim se da tako bude i sada. Ali to naše vreme bilo je da odeš kod nekoga, ne priča se, to je ono bilo 1000, 2000 dinara, znaš ono, što nikom nikad neće u životu ništa značiti, ali vole da uzimaju, znaš, a tad niko nije bio u mogućnosti. A i to tekom, da. Znaš. Ali i to procenti i to, mislim. A znaš šta, Johnny, vidi, 2013. krenuo Rođa, 2014. za moj posljednji meč dolazio sam ja. 2000, kad se ti vratio? Ja, brate, mislim da sam ja dolazio možda i 2012. kod tebe. Ja to isto kažem, opet imam problem da odredim kad se Ja mislim da sam možda i pre Rođe krenuo kod, da. A ti si tad već bio u Švabiji. Ne, 2011. 12. pa sam ja otišao, pa sam onda kad sam se vratio, čak sam i u međuvremenu jedan kamp dolazio, držao si mi fokusere, sećam se baš Ja znam dok nisi bio tu da me Johnny zvao, kao že, brate, jel ima tu onaj mali lim da ga prošet, nego koga da bijemo po... Ne znam šta im to značilo. Ne znam. Nije bilo tako. Vidjet ćete vi sad kad vam dođe ovaj... Da, vidjet ćete. A moram da izbičam nešto. Rade tad kad je bio, kaže Rade nisam bio debel. Rade, ljudi je bio jedan mali debeli dečak. Umeđu vremenu je porastao do metar i po. Nije nikad bio mali, brat. Rodio se ovoliki. To je danas ovaj dečak. Čekaj, kad si ti počeo da trenaš? Koje si ti godine počeo da se baviš uopšte borilačkim sportom? Ja sam 2012. bio u Kanadi. Živeo par godina i tamo sam počeo da treniram. Znači, bila je otprilike 2012. godina. A zato ti dobro engleski dano, jesi. Da. U tim trenucima, da. I tamo sam počeo, trenirao sam recimo 2,5 godine i kako sam se vratio, odmah sam bukvalno počeo, našao se Inđelić. To je bilo kako si našao Sinđu? Jesi živo u Zemunu i pre? Da, bio u Zemunu sam odrastao, pa brate, iskreno preko interneta, video sam kako nisi otišao u Pinki, brate, svi su preko ove strane idu u Pinki. A znaš kako? Da, već sam tad ozbiljno shvatio ovaj sport i ozbiljno video razlike, razumeš, treninga. I mislim, tamo je bio dobar klub, odmah sam znao šta valja, šta ne valja. I jednostavno kad sam došao ovde, znaš, malo mi je samo trebalo da vidim ko šta kako radi, znaš. Ja tamo gde si trenirao u Kanade, ajde zadržimo Kanade, jesi trenirao u nekom ozbiljnom, imao si nekog ozbiljnog uzora tamo od ozbiljnog borca ili si generalno je bio dobar nivo tog kluba? Pa da, bio je dobar nivo, bilo je dosta MMA boraca. Koji su sad, na primjer, u UFC-u, Bellatoru i, brate, oni su me stvarno tukli. Ja sam bio klinac, 14 godina, brate. Stvarno su me tukli. Nisu oni nešto bili veliki, otko znam, možda 70-75 kg. Dobar je bio, dolazio je Varga, dolazili su ozbiljni borci kod njega, u taj klub su dolazili. A onda je dobar džim. Nisu me štedeli, stvarno su me, znaš, mislim, ja sam bio... Isplatilo se. Da, jeste, ja sam tad odmah, znaš, savladao te tehnike brzo i to sve, i odmah su me stavljali da radim sparingi. Koliko si godina tad imao? Si imao 16-17 godina samo? Počeo sam sa 14 otprilike, da. I 14-15 godina bio sam tamo i 16 sam se vratio ovde. Jesi dobio neki kilogram od tada ili si i dalje 2 metra i 110 kila? Tad sam imao možda 85-90 kila i kako se zove, malo sam bio niži. Sa 14 imao 90 kila. Da, i ništa, ono kako sam se vratio ovde. Ali nije mi jasno sad, izvini što te prekidam, Rade, nije mi jasno, ti sad imaš 25-6 godina. 25. Kako rasteš još uvek? Znate, još sam u pubertetu. A još pubertet? Od nekog 27-8. Neka. Znači tamo si ti već vidio otprilike neki nivo dobar. Ne otprilike, nego sigurno dobar. Rade, reci mi, kad si došao u Sinđu, ko je tu bio od ekipe? Ko ti je zapao za oko? S kim si se tuko? Mislim, kad kažem tuko, ono naše tuko, sportski. Što se tiče našeg prvog tima, bili su svi. Znači, bili su kao i sad Zoran Grozdanić, bio je Gaja, ko je još bio? Kako je to nezgodan Đukac? Kako je to nezgodno biće? Onako baš tu udara. Da. Sve tu pobaca, boli, da. A što se tiče teškaša, malo posle je došao Dare i bio je Mrča, Jovan Kaluđerović, isto kickbokser, dobar, koji mi je s njim sam radio od početka, pa je kasnije došao Dare i tako se, bilo je teškaša, uvek su se, da, Kecula je kasnije isto došao, tako da s njim sam najviše... Si prvi teškaš koji je generalno ušao... Pa ne, nisam, bio je Konan. A dobro, bio je dobro, ali da kažem, bili su momci koji su takmičili na amaterskim prvenstvima Beograda i Srbije, ali ovako neki da kažem da je mogo da dosegne ove visine, Rade definitivno. A čekaj, kad je došao, jel si odmah vidio da je... Odmah smo ga vidjeli, vrati, šta, nema. Mislim, ne po visini da si ga vidio. On kad je došao, znaš, baš se sećam, ja se sećam prvog njegovog treninga i gledamo ga, vidiš, nije tačan da kažem tehnički, ali mi smo imali tada 3 grupe. I sad naša politika kluba je takva da šta god radio, kreneš u početnu,
pa onda redom. Napredno, znaš. pa da. Odmah smo ga stavili u prvu. Rekao, ajde da probririmo kroz prst. Jer mogo je da sparinguje, čvrst je bio, razumeš? Onako, bio je, da kažem, ograničen tehnički, to što je znao, radio je dobro, ali nije imao širinu. I, na primjer, neke stvari koje sam tad naučio su mi ostale zauvek i, na primjer, iako ih ne radim na sparingu, dođe mi neka situacija u meču kad ih radim. Kao, na primjer, ovo, pa da. Evo sad ovo. Evo, kao u poslednjem meču, imam to, naučio sam to, to se, na primjer, radi Ovu posle tehniku finte. koja ga je sad koštala, u životu nismo uradili u Sinći. Nikad. To mi je, na primjer, Ovo je ostalo taj finta, step through, da cimnem, nije to- da podignem... Kao da cimne i kao da i pređe jedno na levo, drugo da koleno. uđe na drugo. I to, na primjer, ne radim nikako na sparingu. Ali na meču, na primjer, svaki meč to odradim. Ono, čisto iz nekog muscle memorija, ubacim se i, na primjer, ta finta me, mislim, ne kažem da mi je to sad ono, ali me na kraju, kad sam pokušao tu fintu, to me je presudilo da mi je kontrirao mi je taj udarac, tako da, ali, ono, u principu, tad sam dosta radio Muay Thai, noge, Da, ništa kolena boks i nije to, znao, da. ništa. A kruk je na glavu, dupli dekung i Koje je šutira prvo se. takmičenje bilo? Kad ste izašli? Italija, a? Ne. bilo bilo amatersko? je- Za Sinđu? Da, bio je prvenstvo Beograda, neko u sali, nekoj na Medaku. Ne bre, to je na Mirjevu bilo. Na Mirjevu, S onim, da. To je bolje, bilo da. isto, tu smo počeli, pa je onda prvenstvo To par nekih Beograda, amaterskih, države. To. Osvojio sam svetski kup, evropsko prvenstvo, sve kao junior do duše. I onda je Italija, to je bilo svetsko prvenstvo Juniorsko. ili juniorsko. Juniorsko K1 organizacija. Po 17, Baš 18, K1 je bio. I to smo da. Da ti si tad šta si tu radio? Pa sve sam to osvojio. Stvarno što se tiče amaterskog sam sve, bukvalno pobedio, samo imam, čini mi se 2 poraza, to kad sam radio Znači A ti imaš klasu 5 državnu. igre za takmičara najbolje. Pa da. Pedigre. Tijela. Ja, rade moj. Sad, mene zanima kako ste se odlučili za profesionalizam na prvom mestu, jer postoje razlike između tog pristupa amaterskom sportu i profesionalnom sportu, konkretno u kickboksu pričamo. Ja ne znam koliko to ljudi koji gledaju razumeju, ali to su bukvalno 2 različita sporta. Od sistema bodovanja preko načina treninga, uopšte do filozofije sporta, I to se krajnjeg zove cilja. kickboks. Da. A to nije. Ja mislim, to nema veze sa kickboksom. Nema. Mislim, Kako jedno ste ili vi drugo. napravili to Pa mislim, da to je hoćete... ja lično, još kao borac. Ja se sjećam svog prvog profesionalnog meča. Meni se nikada, ja sam se ložio ono na Dekera, na K1, razumiješ? Pa mislim, i radim svoj prvi profi meč, dolaze po meni, radi u Švajcarskoj neki meč, dolazi po meni auto, vodi nas u hotel, posle sutradan, slačionica sa mojim imenom. Znaš kako to ide? Light show, lova, rukavice. Ja robijem rukavice, oni mi, kao šta će mi rukavice? Ja vraćam posle meča, kao šta će ti to svoje rukavice? Mislim, za mene to totalno druga dimenzija od onoga na što sam navikao ovde. Znaš, ležim na nekim strunjačama i čekam 48. meč u Obrenovcu, razumeš? Mislim, uopšte se nisam pronalazio u tome, tako da sam hteo da se na to usredsredim kao da kažem trener ili menadžer. I to je bio... To je moralo, poklopilo se. Od starta sam to hteo. Ali sad ljudi... A sećaš se, izvini sad, prvi K1 meč koji smo radili... Prvi... Je moguće, vidi ga. Ja sam iznenađen. Nećemo pominjati čoveka uopšte. Sećaš se naš prvi event koji smo organizovali, ti si, znaš koliko nam je Rođa pomogao. Od montaže ringa pa do svega. To K1 kad je bilo. K1 kad je bilo u Crown Plaza. To je kako se zove... Ali, znaš šta mene pre toga interesuje? Šta se dešava sa kickboksom? Jer meni se čini da poslednjih godina na globalnom svetskom nivou počinje ozbiljno da pada i gubi nekako... To večita je ta gubi priča. korak. To je priča još od bankrota Fega, ove firme koja je držala K1. Ja se ne bi složio. Pa išlo ne bi. Ne mislim da je tako, znaš. Jednostavno, kickboks je živ, koga ja pratim, ima gomila organizacija. Kako ti kažem, evo ti Taiwan konkretno. Kod nas ljudi ne kapiraju da je Taiwan 7 klasa iznad Glorija. Po nekim standardima i faktorima koje... Ne kapiraju oni, već neće da to prihvati. Ne, ali nije, zato što ti je ovdje Glorija evropski ili da kažem američki proizvod, a tamo je Azija, to je druga planeta, razumiješ? Evo sad Kunlun ponovo počinje da radi, imaće event u Dubaju, razumiješ? Mislim, jednostavno, ta Azija je više preusmerena na kickboks i na stand-up i on je tamo živ. I tamo su, sada evo, ne znam da li vi znate, jeste gledali Takeru i Tenshin meč? Ne znate uopšte. Ja sam čuo. 54.000 ljudi u Tokyo domu.
po 2,5 miliona dobilo obojica, razumeš, ono, raspravate za 4 sata. 2,5 miliona dobili. Znači, bre, razumeš, ludil. Kao u vreme Prajda, brate, takav je bio event, brate. Tokio Dom, fudbalski stadion na centru, Samo mi razumeš, reći, Johnny, kad Rade ide tamo? to je Japan, mi ćemo van, mi smo zadovoljni van. Kako ste napravili ovaj korak van FC? Preko Kako je saradnja menadžera. napravljena? Čekaj, pre To je toga, već korak, šta sam ja teo da pitam, jel ovako odemo, teo sam pitam, ti si dosta dugo radio pre nego što si izbacio te prve borce. Znači, ja se sećam sigurno 5, 6, 7 godina da je došao kvalitet. Jeste, da. Ali Bila je generacija pre njih, ja se sećam njih isto. Da, ali to većinom mahom je bilo ipak po Srbiji. Nismo imali taj kvalitet da možeš, znaš, i sam profi meč. Naročito kad te zovu negde Jer ja se ne sećam ni njega, ni Grozdanića, nikog se ne seća se one prve ekipe pre njih svi. Vule, Velja i oni Da, klijenti da. istetovirani. To je totalno drugačija Tad još uvijek ekipa. nisam imao takve kontakte da mogu da kažem da pod znacima navoda izabere meč ili protivnika ili da me negde zovu preko, znaš. Tako da, to su bili ono prvi mačići, nažalost, koji su mogli se baciti u vodu. Šta da radim? Pa za sve treba vreme. Jer nije bio ni jedan, nije bio kvalitet za neke Evrope. Ne, bili su uvijek kvalitetni. Bili su dobri, Posle dolazili, da Jesu. smo mi bili, brate, svako njih Vule, Velja. Jesu, bili su. Ne, ali hoću kažem, Onaj nije dečko niko... što je radinski važe, 1,90 kg, sad sam zaboravio. Dač. Da, isto, U Dača, stvarno su ozbiljno. mi tehničari Ali nije i sve, niko došao na neku Pa evropsku nije, kažem scenu. ti zbog čega. I mi smo se na to priorijentisali. Nije bilo dovoljno kontakta. Ja sam umeđu vremenu postao ISKA reprezentativ za Srbiju, pa su tu došli. ISKA je International Sport Kickboxing Association, druga profesionalna organizacija, pa tu dolaze kontakti i pozivi za mečeve. Tada to nisam imao, znaš, i onda ti dobiješ si K1 jedan si poziv uzeo. 2 godišnje, to nije dovoljno, znaš, sada evo ti, ne znam, non stop stižu pozivi, lakše je mnogo sada. Ali Johnny, posljednje 3 godine, kod tebe su u sali teškaši, kakvih sad možda ću biti ono grub prema ovim ostalima, me ne zanimaju, ne da nema na Balkanu, već svuda gde ima onih plaćaju da dolaze. Ako ti imaš u sali 5 teškaša, 5 ozbiljnih siledžija. Evo ga ovaj. Pa dobro, Kecula, moj brat, Rade, malo pre sam pričao, moram sad da kažem, nikad neću zaboraviti kako nisam mogao da jedem 2 meseca zbog tebe. Ovakvog nesretnog čoveka si udario. Ali dobro, nećemo sad to. A nije... Biš ti ozbiljnije ljudi. Ali bilo je, lepo smo tada radili. Ali Vezalo se jedno par meseci, da, pet lepo. ozbiljnih, sad imaš 5-6 momaka koji su tu, znaš. Pa dobro, znaš i sam problem je njima da se nađu i da sparinguju, tako da ono, kad su, tu su Darko i Rade i onda su oni, da kažem, okosnica i onda sada, evo sad je došao Miljan, momak stvarno ima, isto je, koliko ima, 2-0. Pa da, 2 metra preko i 2. da ima Biće, neke matarske vidjet ćemo, mečeve. Hoće da trpi, hoće da uči, Čvrst ono, je. prvih par meseci nije mogao da Nezgodan stoji je od sad, kikovac, evo, svega, znaš, sad je već ono naš, očvrsno i hoće da radi. Ali smo se tu skupili, našli, Dolazi da, Birov, kako se zove? Nikola Birov iz Stopić Birov, tima, da. stvarno isto momak, jako. se na setiš našem našeg druga, Straja. Da. kako se zove, Kecula, Mihajlo, kako kakav je to momak bio je. A, sećam se. Kakav, ovakva Bog da moda, mu bre. dušu prosti, a? Ponazdravimo u Keculi. Kecili ne ima. Pokojni Kecula, evo. Kakav momak, evo. Neka sve najbolje. Moram da se vratim na tog pokojnika, nije ovde među nama, ali kad se setim Johnny-onog meča, kad je cela ekipa tad radila. Da, sad na Infusionu to Evo te, preskočili smo K1, ali ono je ludilo bilo sad. ono je haos. I organizacija Čekaj, i ludilo. Ali pre toga je prvi K1. K1 smo prvo radili. Izvini, ali tad Rade nakautira onog. Onda onaj mali, onaj što ima 60 kg s onim Turčinom, pogibio. Sa onim, Da, on je izgubio. Dobar je bio, tuko se Kostić lepo, ali ono je ozbiljan borac. On je bio prvak Evrope i sveta. Nismo mogli da biramo uopšte. Šta je postao? Znaš kako, Infusion je postao listu. I ti da popuniš. Ne, ali znaš kako, na primjer, ja kažem Rade Opančić, oni pošalju 2 ili maksimalno 3 borca i izaberi. To ti je to. A ono 30 gledamo ovako, šta da izaberem? Šta da izaberem? Verovatno je kod Kecule bilo jedan borac i Pa da, izaberi. jest. I onda da je šampiona, onda je Kecula vidio levo, Kakva je desno bila i saradnja sa K1? kroz njega. To je prvi veliki turnir. Da, tako? K1 je došao preko Ned Kuruca, koga sam ja Kurc. upoznao.
Kuruc. A Kuruc, izvini. Da, malo koga smo mi upoznali u Londonu, isto na svetskom prvenstvu u K1, mi smo se malo vukli po tim amaterskim, ne ovako takmičenjima, nego išli na K1, išli na Isku i to, i tamo upoznali ljude koji su menadžeri, ne znam, upoznao Karla Di Blazija, Petrosjanovog menadžera, stao mi mozak, menadžere Pitererca, Husta, znači sve te ozbiljne neke kickboks glave, razumeš? I tako da je Ned, s obzirom da je on čovjek rođen u Kanadi, ali je Srbin, hteo da proširi priču na Srbiju i on je nagovorio vlasnika tada K1 da organizujemo event u Beogradu. I to je, slagaću te, mislim, bio moguće i posljednji event K1 van Japana. Da je K1 odradio, da. Tačno, tad si ti preuzeo nekako tron što se tiče kickboksa 2000 u Beogradu i 15. 16. Ko je to bilo? 2016. Oktobar, da. Tačno, tad si krenuo nekako i da vladaš profesionalnim kickboksom. Da, Sinđa da je krenulo ono, Sinđa je za A to je bilo gledano, to je bilo kickboks. ludilo, da. Znači, A Johnny, trebaš da budeš ponosan, brate. Koliki je Balkan? Ima 40 miliona Balkan. Mislim da nema. Kako nema, brate? Grčka, Dobro, sa Rumunija. Grčkom. Dobro, sa Grčkom, da, generalno... Ali recimo bivša Juga 20. A dobro, pusti Jugu, nije samo za Juga Balkan. Imaš Bugarsku, imaš Rumuniju, imaš Grčku, to je sve... Da. I ti imaš tu jednog od najjačih momaka, jevoc. Znači ti si generalno sad kad bi bio ono najjači meč na Balkanu, to bi bio ti i Plazibate, da se borite, dva najbolja teškaša na... Kako Plazibate je debeo, bro, ima 130 A ne, on je u Gloriju, on je isto izazivač u Gloriju, a Rade je... Nemoj da vređaš čoveka, doći ovde prebiće na sve kako se... Sad smo bili, skoro smo bili u Puli, vodili smo jedan kamp zajedno i baš je momčina, stvarno. Koliki je? I ogroman. Koliko je visoko? Pa tu je možda malo niže. Malo je niže, ali je ceo, ne znaš kakav je, grudi su mu, Znači, nema šanse da me stigne. guzica, sav je ovakav, brate, Ne trči. A i on je, bre, on je bio isto neki ekstremni talenat. On se sa onim našim bivšim drugom. kako se Šeta, onaj zove. pokojni Kecovi, mogu da nam priča o njemu. Mogu da nam priča o njemu. Plaziblac se tuko sa Kecom tada, to je bilo pre skoro 10 godina. To kad su klinci bili, to se ne važi. A to se ne važi. Po ovako pravilima se ne važi. To je za štitnicima i kacigama. Mihajla je smorio kickboks. Sad je ušao u lovu, pa ga ne zanima ništa. Pa pametan dečko. A je. Zamisli da se bije još uvek, evo. Vidit ćeš Ade ti kad uđeš u sedmicu. Već ušao u ovo, već ušao u ovo, brate, u vanu. Sad, Roćko, ovo pitanje za One FC može da pucaš, brate, Pa prenosi. čekaj, to možemo i kasnije. Kako ste stupili u kontakt sa menadžerom? Jel vi sarađujete sad samo s jednom menadžerom? Bilo je ponuda, bilo je dosta ponuda, iskreno da budem. Birali smo. Jer rade, kako je, podsjeti me sad ti, prvo smo radili sa Hutnikom, imali smo kontakt sa VKN-om, sa Stefan Cabarerom, koji je prvi hteo da potpiše Radeta, on ima dobre tamo kontakte sa Japanom. Da, i čak je bila neka priča i za Glori, bio je par ponuda za Glori, nešto... Ali dolazile su neke ponude, tipa dođe 10 dana pred meč da radimo sa Silvom, znaš. Kako zove beše? Bukvalno je bilo 3 dana. 3 dana pred meč. I onda kao, znaš, i nije mi se svidao taj način njegova funkcija. Nismo ništa imali potpisano, ali kao imali smo neki usmeni dogovor i nije mi se svidjelo ništa. I onda, kažem ti, ovaj Pedro baš se pokazao ozbiljan. Znači, ponudio je konkretne stvari. Da. I raspitao sam se, vidio koje borce vodi. Mislim, u principu moraš da zagrizeš. On, mislim, ima ga u MMA-u, ali vidi se da su ovi kickbokseri kod njega. Ali ima i borce i na UFC-u sad već. I na PFL-u. Da, neki Strikers, kako se zove ta neka Strikers lige njegovo. Ali bukvalno ono čim je ponudio saradnju, on je nama celu godinu isplanirao u mečevima. I stvarno, kako je sve što je rekao, tako se desilo. Znači, bukvalno februar je bio Kina, Kunlun, jun je bio, bit će kod vas Infusion, pa onda ako pobediš ideš u Abu Dhabi. Sve se obestinilo. Dobro, on je tada bio matchmaker za Infusion. To mu je malo i pomoglo. Dobro. Znači, poslao nas je na Kunlun prvo, na turnir. Pa je onda si išao na neki Infusion drugi, pa je Infusion došao ovde, pa Abu Dhabi. Tako je bilo. U principu, razumeš, opet neki stepen, neki iznad, neka liga gde... Na Kunlunu si se borio sa trenutno najboljim jedan od najboljih kickboksera. Bilo je prvo s nekim debelim Kinezom. Da, ali posle. Našli na ulici, znači kretena. Nemoj tako, taj Kinez je borac. Pusti to. Pusti ovi debeli mogu dobijaju udarce, brate, znam, gledao sam. Ne, ovog su stvarno nekog našli mučenika, mislim, ne pocenjam stvarno protivnika, ali
Znaš, nema veze, ali drugi meč je bio s Kriklijom, a nisam baš, da kažem, za taj turnir bio najspremniji. Za Kriklij, da. Da. Išao na Koponik pre toga, pa je Pa da, malo odmarao i onda me je to došlo glave i šta Sjećam ću. se toga. Ali O, dobro, ali nije sramota izgubiti takvog borca. A dobro, pazi, imao je tad u to vreme, tačno imao neki pad. Ja se sjećam. Imao je to, pa imao je Infusion. Pakasa, da. Da. Imao si od njega poraz, pa si imao kao turnir u Beogradu, tu si dobro odradio i onda izgubio od Richtersa tamo u Abu Ne, Dhabi. nije od Richtersa, isto od Pakasa. Od Pakasa opet, da. A Richters je osvojio taj turnir, da. I Nisam onda imao prilike s njim. kreće neki tvoj uspon. Pa da. Dobro, ne bih rekao pad, znači, mislim, Rade ima više, mislim, bio je neiskusan. I ono što mu je falilo nije imao, da kažem, toliko samopouzdanje. Znači, imao je neki performance level koji kada sumnje u sebe ne dođe ni blizu toga. Da. Razumeš? Znači, ne kažem daleko od toga, ne bi mogao pobediti Krikliju, ali bi mogao da radi 3 put bolje nego što je radio, samo da je bio samouvereniji. Znaš, a nije bio. Ali dobro, to su sve dečije boginje, mislim, znaš, zato i pričamo posle toga da vidimo gde smo grešili. Jel ima neki meč gde je baš ono koji mu je značio da je sazreo, da je Cimerman. posle toga Cimerman? Opis sa Vanom i tamo, Cimerman. da prvi meč. Da, tačno. Cimerman, tu je poleteo. I tad sam ono, Nije on poleteo je Zimmerman. Zimmerman je odleteo. tad sam ono, kako sam dobio ugovor sa Vanom, rekao sam, to je to, sad moraš daći sve od sebe u svakom smislu i stvarno sam od tada, ono, bukvalno stao nisam, evo sad što sam odmorio malo posle ovog meča, znači 2 godine sam u treninzima i ono, stvarno sam rekao dok sam tu u Vanu, hoću dam sve od sebe i da vidim dokle ću da dogovorim. Rade 2 godine su rezultate ludački. Ovo što se desilo sad ovo skoro, to se niko neće srećiti za 2 mjeseca. Pa jeste, ali greška koja, eto, skupo se plaća. Ali Rade neće zaboraviti nikad 100%. Ali i ne treba, bolje. A znaš šta je, ja Bolje da gledam, ne zaboravim. stvarno kad je protivnik bolji, nema šta kapa dole, pobedio i to, ali u ovom meču sam se u svakom segmentu osjećao bolji i Možda to ima to zbog čega je to tako. pa jeste, Bio da, naravno. previše, znači, bukvalno je platio dana, bio je presiguran. To je to, uopšte ga nije respektovao, kao da je radio sa mnom. Krenuo leteo, bre, na čoveka od 120 kila zaleteo, a mi smo 100 puta, evo ne znam koga ne mrzi, neka obrati pažnju na Radetove ove objave na socijalnim mrežama posle mečeva, kada on uvek priča, kad je pobeđivo i kaže ima stvari na koje treba da obratimo pažnju da ispravimo. To je uvek bila moja priča, gde se zalećeš kad načneš čoveka. Smiri se. Jer moglo je ovo da mu se desi u svakom meču. Ali svaki meč se zaletao, da. Svaki do jednog. Kako Svaki meč osjeti? je mogo neko da me krzne, a pogotovo ovde u Vanu, gde su rukavice, ozbiljni znači ljudi, bre. kao da radimo MMA Jesu rukavicama. desetke? A brate, može pišeš šta hoćeš na Fertexove njemu. desetke kao da je šestica. znaš što je Dobio fora? sam jednom udarac, brate, kao da nema ništa. Nema A ništa. znate što je fora? Ovako ispraviš. A što su rukavice takve, nego ne daju oni tebi da te trener tejpuje, nego te oni tejpuju sa 2-3 trake, znači to su ti prazne šake. A što ti svaki udarac pogodiš njega, nego ne možeš se pokriješ. Svaki udarac prođe. I onda svaki, zato i toliko nokauta i svega. Brate, ovi tamo azijati, brate. Pa da, zato i svaki meč nokaut. Rođo, ja ne znam šta će meni ti za ovim stolom. Rade malo pa ovako nešto objašnjam. Polako rade, bre. Sjećaš se, nekad smo bili... Nekad smo bili dobri. Kakve razlike između, to se radi u kavezu, ne u ringu? Da. Kakva je razlika? Pravo ti kažem, Nema, a? ovako neki subjektivni osjećaj nema neke razlike. Ogromna je razlika nama kad radimo u ringu i Da, oktagonu. dobro, da, zbog rvanja, zbog žice, zbog svega. A meni generalno ono, šta znam, jedino više kretnje. Stvarno može više, kad je neko ono kad forcira tebe, može se krećeš više. Znaš čemu se radi? Mi smo, na primjer, se pripremali, prvi put nam je to ili drugi put bilo, mi smo očekivali, znaš, sad ćemo ne znam šta da bežimo. Tamo bre, niko ne beži. A što stanu? Da. Ma ne, ovi To je kickbokseri. tvoja priča i tvoja škola. Pa i svi su oni takvi. Tu nema nekog tak, pogledaj meče. Niko se tu ne juri nešto da sad vačari U da onim beži. manjim kategorijama se desi da dođu do žice. Ovi se peglaju svi. Da, dođu do žice. Rade, izvini, Rade, nemoj budeš subjektivan, ajde sad ako imaš muda, reci kakav je Johnny ovako, kad mu dođe njegovih 5 minuta, ja sam video. Ma brat. Pričaj, Rade, neće ti ništa, tu sam ja, ne brini. Pa brate, sve znaš onda, sad moram da pričam. A moraš, ne znaju ljudi. Ne znaju ljudi, brat. Johnny kao trener... Kad dođe nervozan na trening, brate, vidiš mu, brate, čutiš sve, ajde idemo treniraš i to je to. Ali dobro, to je samo zadnje 2 godine što pravi salu, ali dobro. To mu je najveći stres. Čekaj, je li istina da zna, brate, čak i u uglu ko sedi s njim da opali šamar ako se smeje? A ne znaš. Ja to nisam, kako se zove, iskusio, ali bilo je da... Objašnjava borcu, ne sluša ga borac ništa.
I sad Johnny ga dalje opsovuje, nemam pojma, nije ni bitno, nešto mu je rekao. A iz ugla jedan dečko, znaš ga da ga ne imenuje, mu je rekao, počeo se smije kao, nasmeo se šta je on uradio. I on se okreće i kaže, šta se ti smeješ i lupi mu šamar. Zoran. Da. A ti se desilo dobiješ pangu? Ne. Znači slušaš. Znači slušaš uglu. Ne slušam, brate, ja ono... Ne, on je bio, znaš šta se dešavalo s njim? Brate, gleda kroz mene, nekim, znači ne mogu da mu uhvatim oči. Neki adrenalin ludački, brate, ne vidim ništa. Kao da je, ne znam, znači ovako kroz mene. Ne. Ali sad na One-ovu si bolje. Ne, sad je tu lagan. Sad je lagan. Znaš šta se meni desilo? Tada, u tim trenucima, ma nema šanse. Da. Pričam s njim, ne čujem. Ali sad sam, na primjer, druga dimenzija. Sam u ovom poslednjem meču nekako bio previše opušten. Sve sam video oko sebe, sve ono, ulazim u ring, vidim njega kako je on nervozan, ja ono, te treme nigde, nula. Znači, ni one ni pozitivne, ni negativne. Evo, kao što sad pričam s vama. Sad pitanje je da li sam tu bio preopušten, da li je to realno nije toliko dobro da budeš toliko preopušten, ali ono, da kažem da sam se opustio kakav sam pre bio, ono, pre me onako adrenalin pojede, idemo onako ko muva bez glave. Ja sećam se na Infusionu, najjače, kako se zove, kod nas. I sad ono, ludilo, svi se deru i sad, a ja ono ulazim i stvarno ne čujem nikog, ono, mislim, čujem neka ludnica, ono, svi se deru, ali nikog pojedinačno. I samo čujem nekog onako, nešto drugačije od drugih. I ono, rekao, to je on, Gangi. Tačno sam znao da se ti je, znaš, neki krikove, nešto. Kako čuje sve kao šta hoće, kaže, ja kako idem okolo i kažem, bila ludnica, sise devu, ja sise, ko sise, gde sise? Kako čuje ko šta hoće. Da, brate, ti čuješ samo što ti hoćeš, Gangi. Ja, tačno on gađa onaj moment, ja znam, x puta sam ga čuo isto, gađa moment, svi učute, a on jako onda, brate, podigne ton i dobaci nešto, baci levo, mali, baci levo. Čujem neki krik, ono, ovo je Gangi. Ja se sećam, to par godina, ono, kada sam dolazio, tad mi je bilo baš lepo, jebi ga. Povezao sam, možda i 6 meseci je bilo. Bilo mi lepo. Tad si ti počeo to da letiš gore u nebesa. Bio je tu i onaj momak, da ga ne pominjem, što ne budem dosadan. I bila lepa ekipa, bilo lepo, bilo nam super. Jebote, uđeš, znam, ja kad uđem, kad osjetim onaj smrad u sali, ja srećem. Ja dovedem našeg druga, tu kad je ovde da sizujem, teraj se u pičku materinu, a meni ono jebote, to je to. I znaš šta je još, tad bilo je pre korone i bukvalno je svako od nas imao meč svakih mesec dana. Znači svi su se spremali, to je konstantno bilo spremanje, pa ta godina, brate, bilo je mečeva, znači svakih 2 nedelje i svako od nas. Bila je atmosfera ono ludačka, svi se spremamo, svi ono u punom gasu, u punom treningu, baš je bila godina onako. Kako si uspeo da digneš klub na taj nivo? Pa ne znam, evo stvarno ne znam, to je nekako krenulo je, jednostavno ekipa, ja mislim da ekipa vuče jedna druga. Ja drugačije nisam radio nego što sam radio u početku. Nego ta neka energija dobra, razumeš, tu su ljudi... Se na ono što sam te pitao. 5-6 godina nije bilo nekog buma i onda kad si krenuo, bum. Ali ne može šampion da se napravi za 2 godine. Ne, ovo je trajalo. Godinama, da, i koliko je rada, a realno tek sam na početku i tek će da bude rada i rada. Ali evo i sad ovi klinci, sad su klinci ozbiljni. Klinci, kako se zovu one bre što držiš? Oni sunđerijeni, da, ne znam. Sa onim sunđerima, meni, evo života mi mog, ne pomerio se. Meni Johnny nešto pokazuje kao da pokažemo mi, znaš, i ono, gde ću ja bre Johnny da pokažem, ne mogu bre, jebote, prošlo i meni Johnny radi, kao vidiš da može, ja tremu, brate, ono, i ja, znaš, kao uspeo sam, kao glupo i pred ovom deca, kao a je lakše sad, jel osjećaš da je lakše sad kada imaš već par boraca i pogotovo radite, jel osjećaš da ima to uticaj na klub, da dolaze deca više? Kako ne. Dosta manje, iskreno, dosta manje obraćam pažnju, ja lično sada na promociju, na nešto. Kluba, to. Pa da, sam znaš, ipak je to sad na nekom nivou kada su ljudi čuli, dolaze i razumeš. Ali već je dosta godina najbolji klub u Srbiji. A dobro, opet se vraćamo na onu priču u kom sportu. Znaš, mislim, da, ono u amaterizmu ne postojiš. Mi na onim listama saveza ne postojimo, mislim ono. A dobro, zato što tebe to ne zanima. Pa ne zanima nas, ali opet zbog čega i to je to, naravno. Mi se jednostavno takmičimo negdje drugdje. Sigurno niče u pomoć, ono, svi ti godina vezano za klub. Našta konkretno? Pa i neku podršku, bilo kakvu je. Bilo kakvu je. Od države ne. Od države. Ne od države, od prijatelja, od kako god. Pa mislim vidi, ono, mi smo u startu napravili tu priču iskreno s opštinom da smo dobili, izašli, Boks klub Srđilić izašao, mi smo ušli, dobili smo salu, sredili sve, platili za ostale dugove bokserskog kluba, nismo ništa dobili,
Ali opet, eto, to je bilo, da kažem, inicijalno onako, da kažem, investicija i nešto što nam je dalo bazu. I onda ostalo sve na članarine, na lične kontakte, na sponzorstva, na nešto tako. Kako se ti edukuješ, kako dižeš to? Pa ja iskreno stvarno volim, ja pratim stalno šta se dešava. Mene nije sramota da učim, ja sam trenirao na 3 kontinenta, išao, radio, gde god sam bio nešto sam naučio. Ja to stalno pričam, nekad sam naučio šta ne valja, nekad šta valja, razumeš, upoređivo, pravio. Ja sam sada drugačiji trener nego kakav sam bio pre 10 godina. I ja da ne radim to, ja bi prso, ja bi digao ruke. Pre 10 godina si sparingo, nisi bio dobro. Pre 10 godina se tuko, brate, na sparinzima. Do koje godine si sparingo? Pa do pred koronu. Do pred koronu? Da. Tad kako je krenuo, prvo krenuo ovaj CFL, pa sad ova sala, ne mogu, znači meni je dan, ja ne mogu da vam objasnim. Sad, kako si ušao u organizatorske vode? Pa to je vuklo to što sam, znaš kako ti se generalno profesionalni kickboks se zasniva na reciprocitetu. Znači, neće njega niko da zove, mislim niko, hoće, ali mnogo više će da ga zovu negde preko ako ja zovem njihove borce ovde. I onda se tu pojavila prva potreba za CFL-om, gde, razumeš, ti sad nudiš nekom Lupiću, Austrijancu meč, a onda on zove tebe tamo pa ti kaže imam 3 meča, razumeš, za 3 borce i sve tako. Eto, to je bilo opet neko, nije samo moranje, ali jednostavno to je bio logičan korak sledeći, da bi sve to otišlo u pravom smeru. Pa da, i CFL nas je dosta izgradio. CFL, kako ne? Jer je bio koliko bilo, 4-5 dana. CFL je stvarno bio neverovatan. Mi moramo sa tim, to ćemo nastaviti tamo kada bude bilo, kažem ti, korona nas je usrala, moram tako da kažem, bukvalno. Mi smo imali dogovoren Srbija-Kina u Beogradu. Neki, Lupiću, 13. februar je bio, tad je krenulo zatvaranje. Znači, Vulen Fu je trebao, kineska reprezentacija da dođe u uslovi nenormalni. To bi trebalo bude CFL, na primjer, 5, pa CFL 6 u Beogradu na vodi, pa mi da idemo u Azerbejdžan, pa sad je to sve stalo, razumeš? Mi smo umeđu vremenu krenuli da radimo tu salu. Znaš, i sam pomagao si mi tu, to je Skadar na Bojani, Ali kakav Skadar će biti? Jeste, znam, ali me pojelo i financijski, i vremenski, i energetski. Ali zato što nisi ništa pre radio toga. Trebao si pre da sad ideš 2-3 radi, bilo bi ti mnogo lakše. Samo možda ideš rade posle ovo. Bukvalno mogu budem preduzimač, znaš, a ne bi bio, nema para. Ja kažem, ti ljudi što se građevinom bave, oni treba budu milijarderi. Majke mi, ko sa majstorima radi, to je, ja ne znam kako. Kad se definitivno planira otvaranje? Trebalo bi, ako Bog da, u septembru, sad stvarno sve smo pri kraju. Ima još nekih par kockica tu, oko sprava, sad se to radi ring, kavez, nosači džakova. Da ispričaj nam, gde je lokacija, koliko kvadrata, sala, kakav je koncept? Sala sama po sebi, mislim, ajde, ceo prostor ima oko 1500 kvadrata, na Lekinom brdu je. U sklopu će biti šop, teretana, restoran. I imamo još jedan, da kažemo, oko 800 kvadrata. Sklopu tog celog Da, u tih 1500 kvadrata, da. Znači sve će tu biti, znači? Sve, CFL, bar. Pa ja ću sigurno dolesti, bar tu kafanu. To ako ništa, pa da. Na sopru, teretana, nema rakije. Ne, biće restoran. Biće neka restoran je dole u prizemlju. Će biti rakije? Pa kako? Vidi, samo sala, na primjer sad naša sala sada ima nekih 180 kvadrata sa svim, slačionicama, ceo objekt. A sada samo sala gornja, u novom prostoru ima 260, samo borilački deo. Znaš, mislim, malo je, drugi je stvarno nivo. Ali kažem ti, ja kraja ne vidim, znaš da... Mislim, jeste blizu kraja, ali ja ne mogu više da... Ja ne mogu to u glavi da pojmim da što se dava. Ima iza sale još nešto? Ima iza sale balon jedan koji je namenjen, ali sada pravo ti kaže nemamo love za to ni vremena, ali u trenutku nekom kada malo stanemo na noge, tu ćemo raditi meče. Ideja je da se tu postave... Znači, CFL će biti tu sa tribinama. 800 kvadrata je da se postavi ring sa trasevima i da radimo recimo jednom u 2 meseca studio event i road to CFL. Znači manji event da bude, razumeš, ne znam, možda 200-300 ljudi, ali da guramo. Ti znaš da mi otvaramo MMA Crvenu zvezdu, nas trojica, i mi smo s tobom bratski prijateljski klub, znači da ćeš nam nekad da mi radimo svoj event tu. Ha, kako? Ha, i kako me izvačario, ne mogu da odbijem ovo. Ne može. Pred kamerama ne može. Sad si na svršenom činu, nema. Sad samo da. Daći. Yes. U to ime. Živimo Johnny. Ajde, živimo ga. Ja, krenulo me ljudi, ja ne bi, a kakav je plan sad, šta se dešava sa tobom, Radis? Imao si, znači sad vraćaš, kažemo... Kako ti se, izvini, pre toga, kako ti se čini cela organizacija? Jer primijetio sam u par nekih mečeva, ne znam tačno koliko,
Ti si praktično sam bio tamo, išao si bez Johnny-a i kakva je ta, znam što te pitam, ono, kako je to kad ideš bez trenera, jebote? To je ozbiljno za... To se desilo jednom, znaš šta je... Jednom. Zbog korone, vakcinacije. Zbog cele situacije u vezi korone, znači ovih zadnjih, posljednji put je stvarno bilo bez restrikcija, ono bilo je sve normalno. Ovih prvih 4 puta, što je bilo ono u sobi si ceo dan, ne možeš da ideš nigde. To je sve zbog korone. Sve zbog korone, znaš. Smeja se kako, 1 sat u bazenu i sat u... na treningu, da. Znači, dođu po nas, na primjer, nas je 4, koliko nas je bilo prvi put? 4 taksija dođu po nas u koloni, 4 taksija stanu pred hotel i onda ti lik u skafanderu onom ulazi lupam prvi rade, oni brišu pod za njim, rade u svoju sobu, onda idem ja, prskaju te, onda drugi, treći. Svaku sobu, zaključavanje, ne možeš prozor da otvoriš. Nema, da ne bi pljuno napolje. I čekaš PCR test rezultat. I onda kad si negativan, možeš jednom dnevno na trening, jednom dnevno na bazen. I to ti je to. I, na primjer, kada idemo na event ne odu svi borci, nego vode samo po 2 para. Tačno u razmacima, da se ne desi, a pazi, hala je veličine Beogradske arene. Da se ne desi da u areni bude 8 ljudi. Da ne dišete slučajno isti vazduh. Pa ne možeš da veruješ, ne ludaci. Ali opet na drugu stranu, opet smo imali meč, znaš, onda nije bilo ni bitno ni da mogli smo da držimo šta god. Ja sam tamo bio i pozitivan, tako da najbitnije da smo imali da je bio meč. Sad te malo stvari bile su onako malo drugačije, ali opet ništa nije bilo strašno. Kakva je razlika između ti se borio i na K1, na Infusion, išao si u Abu Dhabi? Ovo je stvarno mašinerija. Pošto je One nama poznat zbog MMA-a, nama je One, znači uz UFC, oni su čak po gledanosti veći od UFC-a, znači više ih prate ljudi, zbog Azije, da. Čak mi se čini da UFC jedno vreme nije teo da dođe vamo u Singapur, jer nema šta da traži. Prestali su da idu u Aziju, ne u Singapur, prestali su u Aziju da idu zbog nisu imali šta da traže, toliko su jaki tamo na njihovom tržištu. Pokušali su u Kinu da idu. I šta mi je ostalo tako upečatljivo, par nekih evenata sam prenosio sa Igorom tamo na Arena Fight. Oni su jedini uspeli da naprave event u praznoj areni, a da ti to ne provališ na TV. Ko to? One. Pa ne bih se složio. Mi smo svaki put radili u praznoj hali, brate, mislim, to meni ne smeta. Ali čuješ... Ne provaljuje se da je prazna hala. Da. Uvek... Ne čuje se praznina. Razni neki eventi, UFC, boks, svi su radili u praznoj... Čuješ tišinu. Te produkcije je preozbiljno. Ma da, mislim sve. Oni imaju kako zaposlenih, to je stvarno jedna doživlja da ti vidiš sve ti imaš svog čoveka, kako oni to zovu, Kako ga zovu, stvarno, sad sam te... Ti je CEO, tako nešto, i čovek ti je zadužen za sve, znači da li ti hoćeš da poručiš... Rob lični dok si tamo, zoveš ga u 3 ujutru dolazi... On ti sve donosi papire, ti kupiš što ti vraća. Ne, mislim da je bio na jednom od mečeva, ali ovako, ne, nismo ga videli. Znači niste imali kontakt s njim? Da. Inače, Čatri, prvi čovjek. Ali nema šta, stvarno, ništa nije bilo... Oni su sad uveli bonuse, ali bonusi nisu kao u UFC-u generalno, nego bonusi se daju svima, znači bilo je 6 bonusa. Nije svima, da. Znači Čatri sam proceni i može niko da ne dobije, može 5 ljudi. Da li su onom sad dupli? 2 komada, 2 mu da. 2 bonusa. 100.000 samo bonusa. Za nokaut i za borbu. I ono što mi je isto tako upečatljivo, što ima samo u toj organizaciji, nisam vidio nigde drugde, svaki meč je egal. Svaki. MMA, kickboks, krljanje, egal meče. Da. Ali, na primjer, znaš kako, oni uopšte ne rade, mi to sad malo nilazimo od taj problem, uopšte ne rade na tome da grade nekoga, nego čim malo ko odskoči, kao da hoće da ga ajmo sad, znaš, bacimo u kosku. Pa to je dobar meč. A mislim da li je dobar, razumeš, da li to može ti napravi, lupam neku, ja uvijek uzimam nju za primjer, neku rondu koja realno je napravila neko ime, a zašto je napravila? Oni su se baš formirali za sve tržište. Ali koliko je ta ronda donala para u UFC-u? Pravi. Dobro. I onda te... Ali što ne napravi? Znaš, ovde ne. Ovde sve vreme koska. Ali totalno... Ali možda Johnny ne znaju, možda trebaš da im kažeš. Verovatno je to, da. Drugačije tržište. Ovde se traži, tačno Azija se traži, brate, šibanje. Pa da bude show. Šibanje.
A vama se traži ipak da bude i gluma i ovo i ono i show i foliranje na onom, na merenju, sve. Trash talk. Ovde, blato. To sam čuo kako smo bojili, trash talk. Trešnem ti ga, majici. Kakav trash? Ali jesi doživeo neko da te unesu u facu, da te gurne, da ovo? Nema to tamo. Taj debilizam. To se, da, tiče, ni u ranijim mečevima, ni sad ništa. Kako nije u Beogradu, bre, na CFL-u, ti se onaj unove, sećaš? Gde, a da, onaj Kongola, onaj došao, brate Baja. Ja meč sa Vasom Bakočićem. Ja sam ovdje taj CFL. Ali Bernakel, znaš kako ga je, znači, izgubio si se tad, realno. Realno si se uspio. Znaš zbog čega? Evo sad ću ja kažem kako je bilo. Merenje, ne, nisam se uplašio, nego si izgubio, nisi znao šta da kako da reaš. A merenje u Lazarevcu, brate, ja se taj dan razbolim, ono temperatura, 39 dolazim tamo, pa tako je bilo. Oni se svi skidali, ja u jakni, ono zakovčan. Bio si u Lazarevcu, ja sam se borio. Kad je bio CFL. To je bio CFL? Da. Bili smo netigant. Bio i I ma nije ništa, on došao, brate, nešto istripovan, gurno me, mislim, nije ni bio neki... Znaš o čemu staje, čekaj ja da ispričam bolje, znaš, radi se o tome, znaš kako ti obično, stane jedan na vagu, pomeri se, stane drugi na vagu, pomeri se, pa dođu jedan ispred drugi, onda se tu guraju. I nekako ti u tom trenutku kad prilaziš, očekuješ možda te ovaj gurne. Rade stao na vagu, pomerio se, ovaj treba da dođe da se meri, preskače vagu i na Rade. Znaš, nije se ni izmerio, dođi vamo mali, ne znam šta da mu reći, znaš. I, brate, ja sam se šokirao. Ja stanem, guram ovoga, ko da guram ovaj stub. Znaš, kakav... Brate, stvarno, jak liko. Brate, znaš, ali dobro je bilo sutradan je postavio ga Rade na svoje mjesto, da. Ali nas je iznenadio sve, stvarno, ja se isto šokirao. Znači, bilo je... Ma i meni, bre, Italijan, kad se u facu, ja gledam, ono, šta je sad ovo? Znaš, idi bre u pičku, u materinu, bre. A sad, pošto posljednji meč si, da kažem, nesrećno izgubio, baš čudan splet okolnosti, šta je, jeste pričali sa ovima iz One FC-a, šta je sledeće, šta se dešava sa menadžerom? Baš smo se čuli pre par dana, pa u principu, sad da ne iznosim detalje, ali imaću da... Daj neki info. Da kažem, lepo su mi napravili opet put ka tituli i to sve, tako da bi trebao imati meč, ono... Moraš da me vodiš. Kraj septembra ili oktobar, tako da ne znam još protivnika, ne znam ništa. Sad može. Čekaj, se sad bore za... Ne, možeš da što, nema, to neće niko, slobodno sve ispričati. Po dobro, da, mislim, ono, nisu ništa objavljivali, napravit će turnir četvorice za pojas. Meni nisu htjeli da stave kao u principu imaš 25 godina, oni su svi stariji, ovo, ono... Pa da, i u principu daće mi jedan regularan meč van toga, tačnije, verovatno na tom fight cardu samo ću raditi super fight van turnira. I ako pobedim njega, možda revanš sa... Ne, da, revanš sa Gutom i onda... To je bilo do jaja. Da, i ako pobedim njega za titulu. A čekaj, Guto sada radi sa... Guto će raditi na turniru. On je u turniru, da, za pojas. A s kim bi mogao da radiš to za... Sa Kriklijama? Ne, Kriklija će isto biti na turniru. Jedan od razloga zašto prave turnir je upravo Kriklija. Jer je toliko dominantan do 102 i oni njemu kažu ajde pređi u super teško, on neće. I to ih nervira, da. I nervira ih jer on tamo uzima lovu, ono, bije ljude, razumeš, ono, dobija bonuse. Završao se, da. Da, baš je dominantan i sad će ga, očekuju da će imati više problema u super teškoj. A kako je pristao on? Da li mu mnogo para? Mora. Mora? Pa izgubit će titul ako ne prođe. Ne mora, mislim, šta će. Ako ne bude, samo će spojiti kategorije, šta će onda? Mislim, mora. Nemaš ti tamo puno izbora. A i to je relativno 102 kila je kategorija, tako da realno mogu i oni gore i dole, tako da oni sa 105-6 kila, mislim, nema tamo skidanja kila, ali možeš par kila da skineš. A čekaj, kako funkcioniše to za skidanje kila, da je totalno drugačije? Jer ja sam čuo neke informacije, pričao sam još odavno s vama, da u MMA-u ljudi skidaju i dalje kila, tamo. A otišli su sve kategorije iznad, znači ako se ja borim u 70, ja se u One-u borim u Welteru, u 77. Da ne bi kao skidali kilaž. Znaš o čemu ja razmišljam da vi pričate o tome? Tamo je bio neki smrtni slučaj. Jeste. I onda su... Da, više, pre par uveli su taj hydration test. Mislim, Rade ne skida. Koliko vam deluje ozbiljno taj hydration test? Pa ozbiljan je. Jel jeste? Jeste, stvarno se vode, gledaju sve. Jer su time rešili tu problematiku. Ja mislim da nisu, jer ti da popiješ čašu vode i ti si prošao taj test. To je kako ide, idu neke jedinice do 2 je fazon, si nisi hidriran, preko si hidriran. I sad, ja sam sećam se prvi meč, ja brate, on nisam ni skidao kilažu, on nisam nešto pio vodu, malo hrana, poremetio se. I sad imamo jedan test pre tog zvaničnog.
I ja sam na tom testu pao, hidratacija, a ne skidam kilažu, ne skidam ništa. Popio sam čašu vode i automatski sam prošao test. Tako da ne znam ja koliko je to, mislim, sigurno da jeste. Kažem, ja sam čuo da ima likova koji se bore u ne bi oni to stavili skidaju. da im ne radi posao, ali eto, tako je, sećam se taj prvi put. Ne mora znači ako radi posao da je tačan. Da, sigurno da imaju neku Kao formu. i ovaj test, brzi test za koronu. 37% je tačan. Daj da ne pričam o koroni, brate, molim te, brate, nemoj da... Neko je pomenuo koronu, pa mi je ostalo. Znaš šta je, Johnny, mi kad smo bili onaj klub, dok smo bili u CDS-u, pa posle akademija, šta je znam, kogod nam je došao u klub, radilo se tvrdo. I moralo da se dobije ili batine ili... A moralo da se dobije batine. Ili dobiješ ti ili oni, brate. Ima mnogo boraca, moralo se dobiješ batine. A danas je samo tako, mislim, ja sam totalno sad van sporta, ja sad znam gde bager, koliko, kako kopa, ali to znam kad se dolazi sad u Sinđu, da se dolazi na težak drill. Što? Ma Neko nemoj sa zezati. strane, ma nije, zašto to tako? To sad kad dođe neko, pa sećaš se bre onaj magarac bre sa malom Marinom kad je zatoga pa je posle bilo down Shrek. Bilo je u par navrata, ali nije tako. Kad dođu pravi sportisti, pravi profesionalci i to, nije tako. Pa kad dođu profesionalci to A očekuje dobro, i to pazi, što očekuje dolazilo dobiju. idiota, ozbiljno. Ne, dođu, znaš kako, ne bi verovao, znači dođu mi ljudi, mislim, meni, ja, kažem, malo pre sam pričao, trenirao sam po celom svetu, ja kad negde odem, me pitaju si trenirao, ja kažem, pa nešto malo, znaš, ceo život treniram, jesam, takmičio sam se, šta vi kažete, trudim se da budem skroman, dođe ti čovjek, vidi, ja sam naći u svom klubu, ja hoću takmičarsku, daj mi sparinguje sa teškašima, stavim, hoću sparing odmah, tako ti uđe na vrata. Šta ti je, druže, smiri se, ajde. Ne, hoću sparing, pa evo ti sparing, razumiješ. Mislim, jedino tako dođe do toga. Videli smo snimke neke, videli smo snimke. Rade, recimo, koje je nacionalnosti Kriklija? Ukrajinac. Ja, da. Ali nije, on je u Minsku, dobro, ali nije onaj Ukrajinac, ovaj Zelenski. Ne, on je Gotivac. On je u Minsku trenira, bio u Ahmatu kod Kadirova. U Ahmatu bio? Da, po Ahmat. Pa kad je radio na K1 bio je u Ahmatu, Ahmat Sila. Bravo. Tad je dobio u Beogradu 20.000, od Kadirova 100. A dobro, Kadirova ima preko Od nešto. Kadirova 100. Dokle mu toliko para, bre? Kome Kadirova? Radi tamo puteve, brate, po Čečeni. Mostove, kanale. A reci mi, Darko Stošić isto kod vas radi stand-up. Darko je dugo sa Johnny. Dugo, 100 godina. Darko se sprema za MMA mečeve u Sinđi. Kako je Taj gažima došao? sve, ruke gore i tuča. Kako izgleda sparing između vas dvojice? Pa ja sam digao ruke od njih, znaš. Meni stvarno, volim da se Tebi pobije, prija. volim ja. I zatvoren sam ja, možemo i sve snage da se udaramo i stvarno mi bude, eto, mi svaki ponedeljak, godinama već tako radimo. Bože me, sad samo te slušam. Znaš šta Jadan to onaj liči, Darko. U stvari Brate, nisi jadan ni i ja, ti, udari i jadan on, ni ti, bude čupavo stalno. Sećam se na tvoja prednja noga kada ono pljusne gore. Jaj, brate, već sva seća debeli je naviku da brani, to je to. Ali Pogotovo ne, s te strane, kad Mirko smo- baca s te levu, brate. Kad smo kod Darka, meni je on stvarno pomogao što se tiče sparinga i toga svega. Jer ja sam bio klinac, on je došao i ja bukvalno sve te prve amaterske mečeve nisam osjetio zbog njega, zbog našeg sparinga. Znači nisam bukvalno sve mi je to bilo Znači, ko stoka. Još kad je on radio FFC, ja sećam se i srednje škole, bukvalno druga smena, dolazim na trening i tad je još bilo još gore nego sad. Mi radimo, na primjer, prvo prednja ruka sparing, jednu rundu pa boks, pa krećemo kickboks. Znači već na prednjoj ruci, to nije sparing, to je tuča ko na ulici. A meni to bilo do jaja, super. A nikad se međusobno niste povređivali? Ne. Da, to je to. Ne, stvarno, evo... Duše, znaš šta sam Darku zamerio? Zaborio sam mu kažem, znaš šta sam mu zamerio? Darko mi je kecul i slomio nos i onda onaj keculuje. Ali, iskreno, to je da... Nije to. Dosta pominjamo to kecul, idi bre biše u pičku, man. Kao da je ovde. Moramo da ga pozovemo u emisiju. Šta ga zove kad je on indijanac? Pa pozovemo Ma ga. boli me kura da ga zovem, pijem rakiju za njega. Osjećam njegov duh ovde. Evo, tu lebdi Ma negdje. negde on po galeriji šeto. Kakva galerija, on je sad u Dubaju sa ovim. Ma po Leskovcu dole, mislim. A reci, Džonka, sad, pošto otvarate tu salu, kakav će koncept tu biti? Jel, hoćeš borilački centar otvarati ili će opet da bude kao kickbox centar? Pa ne, definitivno borilački. Mislim, vidi, s obzirom i na prostor i na uložene pare i sve to, moramo malo se komercijalizujemo i da se okrenemo. Kako ćeš ti to da izdržiš? Hoću, morat ću. Kad ti dođe neko u belim čarapama, ti voliš crne. Jel da? Mrš napolje, mamo, Ne, ti jebe. govorim za ove programe, teretanu i tako to. Znaš, kik ostaje isti.
nema šta, ali imat ćemo boks, kickboks, mutaj, MMA, sve, mislim. A ko će šta da vodi, jesi već organizovao šta, kako? Pa, Ko će tebi, Limp izvini? nas je ispalio i ti si nas tu malo... Gagima si uremio, Limp nas Gagima si ispalio. uremio, dobro. Limp je nož, samo da... Htio sam da preskočim tu temu, da ga pitam samo ko će ti vodi kickboks sad kad bude veliki klub, ne možeš sam, a ti moraš da pitaš ko će. Eto ti sad za MMA, eto ti sad! Tako da morat ćemo se dovijamo, vidjet ćemo šta ćemo. Ali mi smo u stvari htjeli da te pitamo, kad ćeš Radeta da prebaciš u Zvezdu kod nas da radi MMA? Pa još 5 godina, to je to. Pazi, to je i realno, brate, u One FC-u ćemo sigurno u nekom momentu ponuditi super fight ako postane šampion. Ja kad sam otišao, kad sam trebao da radim prvi put sa Švajcarcima i ja sam bio pozitivan na koronu, nas su stavili u izolaciju, nebitno. Njemu su dosta rekli, hoćeš da ne radiš meč ili da radiš MMA? Čovjek prije radio MMA, tako da i sa njima je čas posla mogu da dobiju poziv. Pa mislim kad bi radio MMA da bi Johnny ovako uzeo mali prst, ovako mršu pičku, majke vam ga jebova s MMA. Evo ja ću, nemojte raditi, ja ću. Ajde. Nema partnera. Sad se sećam, jebate, Johnny se bre tuko sa svima u sali, sad mi se vratilo. Tačno mi se od Kajsije vraća. Ti si bre, ti si... Ne izmišljaj ga. Dobro, izvini. Kao radi neće nema, radit će na boks. Da ima više para. Čekaj, znači imat ćete i gym, imat ćete sve, znači pretpostavljam Apsolutno sve. MMA, rvanje, Izvini, žica. jesi bio možda u džemu da vidiš? Bio sam ispred, nisam unutra ušao. Da, bio sam ispred. Dobro je, baš je dobro. Čim uđeš prva desno, tu ćeš mene često vidjeti. Znači kafana. Odlično, Šta vam je plan, šta vam je neki krajnji cilj? Pa meni je, misliš tamo za džim? Ne, za prvo karijeru Radetovu. Rade ima, znaš, uopšte ne žurimo, znam da se njemu uvijek žuri. Najmlađi 10 godina je mlađi od svih. Tako je. Znači, totalno nigde ja bežim ja lično, od tog pojasa, meni Mislim, ja iz ove perspektive ja bi sve radio. Ja kad su mi rekli taj turnir, da nisam u turniru, ja se smorio. ali nema MMA je nekako normalan sljedeći korak koji bi ti trebao. To je najbitnije. Samo polako. Vidi, on je od svih, bukvalno, pogotovo teškaši. Oni su svi 30+. Evo ti ovaj koliko ima, Guto je, ne znam, 34, 5. Ali vidi, kako god ti bio da nećeš ili hoćeš, sa 30 godina kad bude osvojio pojas, on mora da ga brani narednih 5 godina. Ne, ali nije, ali tada će već odnos snaga, zašto bi žurili sad na nekog krikliju? Mi sutra možemo da radimo za pojas. Svi pitaju kad će pojas, i šta je osvojio pojas? I mora da ga braniš da si jebeš tamo. I šta, i izgubim ga, Da. i šta, polako bre, znaš premije su odlične. Da, i dali su lepo ugovor. Mediji, svi prate, razumeš, on raste, gdje žurimo nikad. Još minimum 5 mečeva ćemo odraditi za godinu i po dana, tako je pod ugovoru, tako da polako. Mislim, i stvarno što se tiče njih, oni nam daju svakih 2-3 mjeseca meč. To je isto najbitnije, da imaš često mečeve. Ali stvarno, jedna velika razlika što se naspram drugih boraca vidi, a to je taj menadžment koji je stvarno ovih prvih 4-5 mečeva, stvarno, ja ne znam koliko on utiče, ali stvarno je dobar posao ako on biro mečeve, stvarno je dobar. Jeste, brate, ali vidi sad da ne bude što je Johnny tu, sve to Johnny zasluže, brate. Rade se samo tamo izađe i pobije, brate. Kakav bre Rade? Dobro, ali menadžer, hoću da kažem da menadžer isto radi svoj dobar posao. Verovatno u saradnji sa tobom, ne kažem ništa, ali jako dobar. Kako se biše dobro ovaj menadžer? Pedro Fuchs, evo tu vrlo je zaboravio. korektan čovjek. Majke mi. Znači... Ja znam za Pedra, brate, iz Kecule, opet ja o Keculi. To je istina. Vrlo korektno. Pedro, friends who pays believes me. I mi smo svi korektni prema njemu, sem pomenutog momka. Radeca. Kojega je premešlo jedno 4-7 puta. Brate, već nije dovoljno love dao. A jel da? Kecula se pali na lovu. On gleda McGregora, ovo ono i... Ne znate vi, čekajte povratak Kecule u oktagonu. Kad krene pa odbrana od basaka. Ali mora da ga istoveramo prvo, brate. Ti se čini da sazreva iz meča u meč i ko je najbolji tempo borbi? Sad kaže 5 borbi za godinu i po dana, meni se čini to mnogo je. Obzirom da je mlad borac. Ja bih više iskreno, ja bih mogao... Pa dobro, ja te zato ni ne pitam, ti bi teo svaki vikend, na to nije sporno. Ali realno neki godišnje 5-6 mečeva bi bilo ono taman. 3 meča godišnje. 3 meča godišnje. A 3 je malo. Nije, Rade, treba ti 2 mjeseca se spremiš. Treba da se odmoriš od meča. Ali imajte u vidu da je kickboks.
traje Znaš kako? manje, nema rvanja, manje... Kako se tebi čini? Znaš, Pa moraju Znači pripremati sve trening 8 zavisi i nedelja. od protivnika i od meča, razumeš, ali Mislim, realno, dobro, da, znači ono, realno 4 mesec i po dana meča da bi stisneš mi i to ti je 2 i 2, pa letnja pauza mi je To ne idealno. dočujem, Znači, jest. to mi je idealno. Na primjer, Može i više i manje, znaš, ali nema Kaži. sad kad kažeš za 8 nedelja, brate, ja sad kad smo saznali, znači meč je bio u junu, ja sam saznao od februara za meč. Meni to bilo ono, jer ja sam od tada krenuo odmah, znaš, i sve... Da ga sanjaš. Da, i bilo je planski, nisam ja to ništa sad ono terao u crveno svaki put. Ali, brate, ono, 3 mjeseca smo trenirali za meč, ja ga gledam ono sa trenom, sa 3 mjeseca trčao za kondicionim, sa Tomaševićem sam isto dizao tegove, znači to mi je bilo nekako, prošli meč pre toga sam saznao mjesec dana u to i ono, već sam bio na 50%, malo digao odradio meč i to je to. Tako da, šta znam, nekako iz moje perspektive, 4-5 mečeva bi mi bilo ono super. Da malo i da imam i da odmorim i sve. Pa, tako, recimo, da. da. To mi je ono... to i za kik je realno. Jest. Realno, da, može da se Radi oporavi. ljudi mnogo češće. Ali Radi, znam, ljudi, bre, bre, na na Kiku su 5-6 tri, nedelja. mi možemo da pričamo koji smo se tukli na Kiku su bre 3 puta veće povrede nego na MMA. Tu bre pršti svuda jevo. Pa jest i to, da, tempo je veći. Ovde je, brate, tempo je veći, Drugačiji u stil MMA borbe ima sve. rvanja, ima Pa, ja davino, ne znam mnogo je kako teži ovo te MMA, da ne bude sada da izmorite kritikujemo. ovo vrvanje, valjda. Tako je. Ali Pripreme kada ti su- ovde pripreme su I teže to za je MMA. isto, ma da. Pripreme su ali ti teže ovde za MMA. staneš i zvoni glava, zvone ruke, A zvone šta noge. boks da kažu ljudi, brate? A dobro, to je Sve to u je stvarno glavu. umetnost. Pobedio, izgubio, mislim, Znaš šta je tebi meni, glava na primjer, ovolika. kod Ja znam kickboksa mi je boksovaca. možda najteža stvar što ti kad šutiraš ti moraš da povrediš nogu. Znači ne može da izađeš iz meča da ti ne bole noge. Da. Zbog toga je meni Ali ovaj drvoseča, bre, on i on... Brate, ali šutne u laka To šutne. zavisi od genetike, razumeš, ono ima ljudi, bre, udara, evo Marina, ma ne možeš udara u ovaj stup, ono nema kvrgu, ništa, ja ne znam, takve su i Viš, kosike. Maki nismo pomenuli, jebote, ali kad smo kod toga, ja udarim u onaj fokuser malo tvrđi. Ono boli, da. Peče. Pa idi. Evo, Maki smo dali na MMA, šta? Eto, Daj sad, ceo fair kilo, trade, dosta. fair A, trade. nemojte da preterujete. Dobro, Maki je stvarno, od Maki si napravio životinju. Maki je duša najveći naša. radnik Pitbull. i najveći čovjek ne u klubu, u sportu koju sam ja Volimo te, Maki! ikad video. Mi to je kažemo ko da nije u svoje 3 planete, ujutru znaš. da je zoveš, Jeste. Maki ustaje, ajde na trening, ona, i dolazi. Da. Znači, ne pita. Ima ludačku kondiciju, stvarno kondicija, Maki je doto pic, kika što se kaže ostala. pic. To. A reci mi, ajde sad samo pričam kickboks, ajde, kume da menjamo teme, ono tvoje. Hoćemo, a? Kad si zadnji put peglu? Ne, nisam mislio na to. Johnny, reci na kad će se Nemoj, ima bre, devojku bre, ne smemo mnogo da... Ti da imaš ozbiljnu devojku, tako? Neozbiljan si Hoće ti Gagi. napraviti problem, znaš? Ti imaš ozbiljnu vezu, tako? Kad ćeš to da krunišeš sa ono... Pa, Sa ono velikim stomakom. Nije nešto siguran, ne znam. Stani bre, koliko ste vi dugo? Vi nešto se... 4 godine, da. 4 godine? Pa šta čekaš, može ovo se prvi sjećati razred? posle. Dobro, polako Ovo sve. ima sečenje ili nema? Ima seča kneževa. Nemoj da menjaš temu, šta se dešava, kad će prsten, kad će ovo, kad će ono? Pa, brate, sve će sve u svoje vreme. Priznojio sam se Jadna u ona. tvoje ime, znaš. Nije mi dobro, sad crveni sam Stani od bre, Gagije. ti si već jednom već video prsten u sali. To, ja, ne podsjećam. Ja, Čekaj, kad već pričam o prstenu, Nikola, kad ćeš ti prsten nekom da daš? Možeš otkaći onda. Čekaj, premeniš ti, čekaj, pa ti si stariji, bre, ti ajde, dođi ovamo. Stani bre, Johnny, kad ćeš ga ti staviti liko? Kad ćeš ti... Opet, ja i moje doskočice. Da se vratimo na kickboks. Van sporta, šta ti, ajde da kažemo, neki hobi, šta voliš da radiš? Sve što voziš Sve beba. što se samo peglaš i biješ i... Brati, ne, što najgore, kad me tako pitaju za hobi, Aj, ne hobi, brate, jel voliš da igraš lupam, igrice, Znaš jebote. kad smo radili CFL 1 bio u Pioniru i sad gledamo salu, došli svi, rade 30 minuta, sigurno pola sata s loptom, jedan koš nije dao. A da, jeste, 500 minuta je gađao na koš, nije dao. A pazi, trenirao je košarku 100%. Ne bih verovao. ja sam sve sportove do duše, ali... Košarku nisi sigurno. Da, ništa me nešto nije zanimalo puno. Ne može. Ono, nije tako bilo, ono... Da, Johnny preteruje. A laže bez obraznih jedan. Ali, A nemaš nikakav hobi sebe fajta, jel? Pa nije da neki sad ono... A stani, izvini, Da. a šta ćeš radiš posle ovog? 10 godina ti se biješ, šta ćeš Vidio sam posle? ga u klubovima nosio. Vidio sam ga nosio Šta pije klubovima. kafana? DJ. Da, bukvalno, ono, brate, uzet ću mikrofon. Šta je plan, ja Johnny, šta je rade plan za posle ovog? Gagi, brate, mnogo pitaš ozbiljne pitanja, brate, daj malo da ne znam, mislim, dobro. ono, sad sam se generalno Reci mi, posvetio dobiješ, skroz. hoćeš nešto neozbiljno, ovako, pošto imamo svi ovaj Instagram, ono, meni malo pa dođe neko, Čekaj, znaš, čekam jel te, vidiš sebe da bi mogao da nastaviš posle da budeš trener, jebote?
Jel vidiš sebe ili uopšte ne razmišljaš o tome, sad je mnogo teško. Da, što se tiče trenerskog posla, ja sam radio neke privatne treninge i to, držao sam i to. Jesi s devojkama ili muškarcima? Po sve i muškarcima. Jedno drugo. Pa ti ne biraš, a? Molim te! Voli ljude. Ti si bre dobar čovjek. Jao što mi krenulo. U principu. Mnogo volim kad mi dođu dobri ja. Za budućnost, to ćemo opet vidjeti o tom potom. Ali bi ostao to, jel bi ostao u sportu ili samo sad ti je one, pojas, samo to to mi je sad, da kažem, cilj i to, na tome nastojim. Mislim, generalno, kao što i sam znaš, kroz ovaj sport dosta se puteva otvori, tako da... A jel imamo nešto zakazano u skorije vreme? Pa evo, septembar, kraj septembra ili oktobar bi trebao da bude meč, nema još zakazano ništa. Još uvijek nije to, da. Ovo što smo pričali. Singapur ili... Koji ti je najteži meč? Singapurčanin. Najteži meč. Sad, koji je bio, mislim, dobro, naravno, ovi porazi su najteži. Najteži meč meni je bio protiv Tomaša Hrona. Da, zato sam tad bio nespreman, a on je ono kardio mašina i nisam mogao da ispratim njegov tempo. Znači, bukvalno, kraj runde, u drugoj rundi ja nisam mogao da dišem. Znači, ja ne znam kako sam izdržao te 3 runde. Ja sam bukvalno, sećam se ono, završava se meč, njega proglašavaju kao pobednika. Znači, nisam mogao da dođem do slačionice. Seo sam na tribinu, negde stomak me je presekao. Znači, to mi je bukvalno ono, najteži meč bio, ne što se tiče batina, nego sam jednostavno bio onako... A kakav je taj borac? Ali zato išao kod njega u slačionicu da mu preti posle toga. No nije, ja sam iznervirao, brate, Znaš šta je, temparaš i neće se ti. Rade, kad kažeš išao kod njega u slačionicu, ja je rođe ulazim u slačionicu, kad je rođe radio sa onim Čemilijevskim. Ulazimo, a on dečko ustaje se zahvali, ne lažem te ovakav. Ne može da se vidi. Došli smo u sobu, jevote. U sobu? On jedan iskri, znaš kakve su to? Kao prebiješ ga onda kao brate izvini. Izvini. A rođe je to, znaš, kao jao, šta sam ti uradio? Jesam ja to tebi uradio? Strašno, kakav sam znaš šta je najgore, došli smo ono da se pozdravimo, znaš da mu se ono i zahvalimo. A znaš šta, Dobili ba. Ali vidi, a iskrivili smo ga obojice. A Gagi ga je par godina pre toga prebio. Ja sam 3 runde mučio se, tu onako kako sam ja mogu. Brati isekom u glavu s kolena, mislim. Ti si ga više, bre, beži, bre. Ti si više. A dobro, da ne pričamo sad tu rade. Rade, a reci mi ono pre 4 godine, možda pričamo nazad posle pre 4 godine. Aha, pa možemo, ali, brate, bolje Vanović tamo da se ide. Pičko, mola, reci nešto. Evo te Kakav ti je kum, brate? A brate, opet će komentari da pljušte, ode rakija, jebate. Ode rakija. Mogu da ga duvaju, bre, da pijem po ceo dan, bre. Reci mi, koliko si u Kanadi, bre, bio dugo? Koliko sam bio, 3,5 godine, da. Tamo smo otišli svi porodično i Šta bi da se vratiš? Nismo sredili papire, otišli smo nazad, Burazer je umeđu vremenu se opet vratio tamo, on ima porodicu, ženu i decu. Evo, na primjer, sad su oni došli ovde na odmor, tako da bili smo tamo neki period moje srednje škole, pa i onda sam se vratio ovde i to je to. Jel žališ za Kanadom ili... Ne, pa znaš kako... Kanada! Jesi bio u Kanadi? Idem za Kanadu. Ma grtalica, jevem ti grtalicu. Vidi, to je totalno drugi, pa ti si bio u Americi, to je taj mentalitet, to je totalno drugi način života, drugo sve, ono, šta znam. Postiće mi Bog. Kad dok sam bio tamo, ajde, okej, mogao sam to nekako donekle da shvatim, ali ono, kad se vratio ovde i prebacio u naš režim, kako i meni odgovara, kako sam i ja navikao... Znaš šta je bio smešan kad je došao? Znaš šta mu je Kiza radio? Jel bilo... Znaš šta, on nije znao da opsuje. Kiza ga puni, tori ga, Kizo, sad očekuješ, ne znaš šta će... Mnogo me nerviraš. To je to. Jeste, to je bio dete... Šta je s Kizom, on dolazi? I on je tu na istoj parceli pored Kecula. Pičko, vatari. Kako je to? Kiza, jebat. Vidio, ja ne mogu da otvorim, vidio? Neće, molim, tajde, hvala. Čekaj, koliko imaš, spomenuo si klinci, imaš sad, vidio sam puno salu klinac. Koliko imaš? Stani, A nemoj nikoga da imenujem. Koliko ih imaš? Ima jedno 3-4 baš dobra klinca. Baš dobro. Kako su se pojavili oni? Oni tu dođu, evo te onaj sparing, razumeš? Da, u stvari kod tebe sparing izbacuje klinca. Kako drugačije? Izvini, prošle nedelje nam je bio ovaj Tom Haring. To. I pričao nam je priču kako se sa ovim socijalnim, kako se zove oni? Da, napravio je dogovor sa policijom i ono, sa socijalnim... Ne, sa poprednim domovima, što naprave stranjevi klinci. Ti si za to idealan.
ti si za to idealan. Šta ja da se zezam sa delikventima, a? Da. O, Johnny. Samo mi to treba. Sparing za- Znači, zami. Sparing za A da delikvent. spasiš još jedno dete da Ma napraviš je. šampiona od njega. Ili... Kroz ona vrata, evo danas kažem, niko normalan nije ušao od kad sam klub otvorio, još samo treba to. Osim mene, bro. Da, osim tebe. Jer mi ovako... To sa- ti kažeš, Ali nije, nije. bre, mnogo otkud. Znaš koliko je tu spašeno dece što je ušlo što ni ne znam. Kako nije, Da, jest. brate, to je, svi, gde bi vi svi završili? Mislim, realno, svi puni energije, svi Ti bi u Kanadi, brate, završio. Može bi Ko zna gde bi ono, brate, jeste, generalno mi je svima sport pomogao. Na ovaj ili na onaj način, brate, svi smo bar ono, izabrali pravi put, tako da... A reci mi, Johnny, šta se tebi najviše sviđa u tom trenerskom pozivu, poslu generalno? Pa ja se ne znam, i dalje takmičim. To sam provalio da me to loži. ti ćeš to uvek takmičiti, zato što bio si da takmičar. budem znaš, to me motiviše, da budemo najbolji. A stvarno to. Možda zvuči onako malo deplasirano, ali stvarno me to... I uvek nekako, vidiš, sada jurim tu salu. Mislim, a znaš šta je najgore u stvari? Evo, čisto da se vratim na početak. Ja sam živio u Americi 6 godina tamo, ne znam, bio levo, desno. I sve nešto bio nesrećan i sve bio u fazonu, mnogo ovde radim, idem kući, otvorit ću klub, da imam vremena za sebe, znaš, ja sam to ne znam kako vidio, bavit ću se time i to je to. Vidi, ne da nemam vremena za sebe, ne da što više radim, što više klub raste, to sve manje i manje vremena imam. Ne stižem, evo sada, znaš ono, krenuo profi meči, pa CFL, pa sad ova sala, ovo me pojelo. Ja tek mogu pretpostaviti šta će biti tamo sa tim, ono će biti ozbiljan sistem. Ono je sportski centar, razumiješ, to dok se postavi na noge. Zato nije nikom Tako. dao prsten, brate. Tako da, to me motiviše, ono. Inače bi verovatno digao ruke ranije, ono, znaš, da je neki, Ali ono... tek sad dolazi posao, znaš. Ma znam. Sad ćeš biti mašina za ovo što si počeo da praviš. Da. Samo što moraš imati ekipu iza sebe koja će, ne možeš ti sve Ne, sam. definitivno, dobro, tu tek ima, ono, znaš. Dobili smo i tek kreću neku peripetije. robu, ovu garderobu za, kako se zove ovaj? Booster, Da, booster za zastupništvo i to smo dobili. Imaćemo tamo shop njihov. A kakav je booster? Ja ni ne znam kakav je to. Dobro, Oni su stvarno Vrh top u kickboksu, vrh. da. Na Tajlandu se pravi, To ti brate. kao King i Fairtex, sve, šta čak imaju još možda i tamo bolje. od njih? Oni imaju neki Top King, 4-5 brendova, ono, imat ćemo Booster, tamo. mislim da nešto mahom i Twins, ali ono, generalno najbolji, najkvalitetnija A oprema. reci mi, Johnny, jel, špički boks. kroz ovu tvoju karijeru, jebi ga, bilo je tu dosta napravljenih turnira i dosta izvršenih boraca, nije moguće da nije bio neki sponsor, majko moja. Kako nije bio? Pa jel te neko ispratio kao sponzora, kao... Pa ne, sponzorisali su ljudi i pomagali mečeve, konkretno eventove i to. To da, ali ovako ono što... Daj da ih pomenemo, da im se zahvalimo. Znači, Opet ćemo mi praviti evente. sa nama od početka Supplement Store, znači znamo svi Igora, Da. znači bukvalno kada su svi bili klinci, kada niko nije znao za njih, Tako je. došli smo, pomogli. Ali oni to rade sve iskoristi da bi se tukli s nama. Dobro, svako nađe svoj interes. Supplement Store, Master Physical, isto tako, Da, njima svaka i Štamparija Doga. Eto, to su 3 sponzora koja su, a bukvalno je ista priča sa svim tim ljudima koji to vode, znači prepoznali su da li neki ne znam šta, ajde sad ja da ne pričam, ništa nisu tražili. Svaka im čast. To su jedine firme, ostarte sad mi kad smo malo porasli, sad možemo... To su, za ove koji ne znaju, a mada svi znaju, nema šta ko Supplement ne zna. Store, da, suplementacija, je tako? Igor Špadija. Najbolje jeste u gradu i dalje sponzoriše naše borce, imamo ugovor sa njima, znači nema nijedne Sponzoriše pripreme ime. naših boraca bez njih da prođu. Master Physical, jel tako, fizikalna terapija, svi naši borci odlaze tamo Kad se zaista sjetim, kad sam ja bio vlasnik Supplement Store-a, vi to ne Jel znate. i toga je bilo, a? Kad je to bilo? Ko sad možda potvrdi da nije? Imate u Supplement Store-u, ja mislim i dalje u Još Vojvode uvek ima Stepe. Gag je Igor- sa... Nema više s mačem, prešli su u drugu prodavnicu. Jeste. Gag je bio sa mačem. Igore, zapamtit ćeš me zbog ovog. Skinuo je Gage kad je bio Conan Varvarin. Znaš šta, i tako ljudi kad ono, daju neki doprinos manje i veći svejedno, tim ljudima stvarno znači. Kako ne? Znaš, vama znači, nama znači, to je malo te ista ekipa ono, koja ima tu mogućnost da da neki doprinos i taj kakav god da jako puno znači svima. Jeste, i na primjer, generalno što se tiče mene, stvarno sam oformio da imam i sponzora i za suplemente, i za oporavak, i za garderobu, imam i za klopu, restoran sa zdravom hranom, kvalitetnom hranom. Tako da stvarno pomogne. Naravno da i možda Meridian spomeneš koji slobodno. pljusnu koji daju i pare, tako da stvarno sam se sa tih svih strana, da kažem,
Ne fali mi ništa. Koji je restoran? Restoran Rodizio na Novom Beogradu. Ja ne mogu. To za njih nije neki preterani... Sada isto. Jeste, i stvarno ono svaki put Ovo kad vidio dođem... sam ozbiljan restoran. Ozbiljan A koji, kako se zove? Rodizio na Novom Beogradu. Rodizio. Disneyland! Ne moram, da, pa jeba bio sam, jebote, znam. Disneyland. Tako da se sve posložilo, ono da kažem, samo treba da se radi. Koliko je bilo teško kad nisi imao? Pa ja ne mogu da kažem da nije, stvarno, ono uvijek je meni ljudi bilo znaju dovoljno tu stranu, kad nisi mislim, imao. mislim vidi, jesam ja bio klinac i lupam, bilo mi je naporno, putuj vamo iz Zemuna ka Dušanovcu i to sve, ali nikad mi nešto nije bilo, iskreno pričam ono, da mi kaže, evo preteško mi je, ne mogu da treniram, moram da idem da radim ili ono, stvarno sam što se tiče toga, što se tiče treninga, uvijek sam mogao to da ispoštujem, da treniram i da realno, da normalno treniram, tako da ne mogu da se žalim sad stvarno da nešto, da mi je bilo, ali opet kako su mečevi dolazili, kako sam, da kažem, pravio i ime i karijeru, to dolazili su i sponzori i samim tim mi se put olakšao i eto, sad mi je, da kažem, stvarno ne fali ništa. Ali može još. Može, da, naravno, uvek može više. Uvek može više. Uvek može više, to jeste, da. I što tiče treninga isto stvarno, znači ne mogu da kažem ni da sparing partnera da fale i to imao svi, ono, krpimo se stvarno. Pa kad se organizujete ova ekipa teškaša, ovaj momak i Bobina, Strahinja, onda ovaj teški Birov, taj. Kako zovu Strahinju? Kako mu radimo? Kako? Nešto strano. Ne znam, brate. Ajde reci neko da kažem, poliži mi jaja, molim vas. Straja je, A ne, imamo ozbiljnu ekipu, baš, mislim, to je... Ja kad kažem mi imamo, ja se još uvijek viđam kao deo vas, iako vi se ne vidite kao deo kao mene, kao vas slična. Da, i Birov dolazi. I Birov isto da dobar borac i dobar za kvalitetan za Jel trening. planirate da odete negde preko, neki kamp? Da. Pa mislim, ja sam i bio mislim, bili smo zajedno par puta u Holandiji, nikad to nije isključeno, naravno svako novo znanje ti znači. Mislim, znate šta je sad zeznuto, na primjer, u svakim tim boljim klubovima imamo ljude koji su mi ili u organizaciji ili s kim sam radio mečeve, tako da nije, znaš, evo ja kad razmislim o svim tim, svi najbolji klubovi na svetu, sa svima imam rivale. U Mike Gymu sa ovim jednim sam radio, mislim, nebitno, govorim ti sad ono, nego da ne imenujem klubove, ali od tih jačih klubova u Holandiji, dosta njih sa tamo trenira, tako da, mislim, opet nikad nije isključeno, naravno, i otići i sparingovati. Znaš kako treba, mislim. Treba, da, Mora mislim. da se ta širina mora postojiti. Ono, ljudi, znam da su treneri sujetni na to, ono, kao. Ne mislim, ja lično nisam, evo, pa ja sam ih sam slao da idu tamo mi Marinu i rade, da idu u Holandiju da vide, mislim, ne kažem, ono, glupa priča, ali nisam najpametniji na svetu. Znači, neka vidi malo i na kraju kraja nek samo promeni sparing partnere pa će značiti. Ali ovo što on kaže sad već počinje da bude problem jer se prave nekoliko ima tih, da kažem, centara gde su kvalitetni, a gde god da odeš to su sad već rivali, ko da ono ideš iz Zvezde u Partizan na sparing. Malo je problem sada, razumeš, baš, znači. Mi, konkretno u Tajlandu, šta tamo, mi tamo nema, iskreno glupa priča. Ali ima nešto što želite, a ne možete da ostvarite, šta god da je, da li je neki kamp, da li je to povećanje neke fizičke pripreme, klope, nutricionizam, otko, je li ima nešto što... Sigurno da ima, ali ovo sad ali nešto konkretno ono je. Nešto što fali trenutno našu, mislim, sigurno da ima i tek će se vremenom podići na veći nivo. Ali dobro, ne nešto da sada, ne znam, baš ne znam koliko fali da za tim čeznem, da sad ja kao to jurim. Stvarno... Mislim, evo, što se mene tiče, na primjer, posle meča odmah odmorim, krenem sa treninzima snage, odmah krećem, znači, odmorim. Dade, moraš stvarno da izađeš neko veče, znaš. Što, brate? Imam ja neke Te deo vrati srce. 3 godine u Rikvicu. Ja ne izlazim. A ti ne izlaziš? Pa jo, Pa dobro, ja otićemo kod mene u kancelariju. Ja sam ti ono, brate, kuća, posao, sport, kuća. Ja, rage. Ja znam s kim ti neće devojka davati više se druži. S kim, brate, Gagi? Ne, ja sam najbolji, šta bi, ja sve pričam što uradim. Da, Gagi, brate, ne... Čim je Kecala počeo da se druži s njim, Gotovo. to... 40 dana. Nije 40 dana, ima već 6 meseci, možda i godišnjice, sad se spomenik diže. Veš govna ti, znaš? Veš govna. Skoro 2 godine, ali ne, nema veze. Ima toliko, a? Ima. Ništa, Johnny, za kraj reci mi, molim, znači ova sala ide, ako Bog da, septembar. Da. Reci adresu, reci sve. Pa Mijačka 5. adresa, Lekino Brdo, Sportsko društvo Voždovac bivše. Tako je. Da. Još kažem, eto, sve da se finaliziraju stvari, čekamo tu teretanu, nešto da dođe. Ja sad ne smoram ljudi, trebalo bi recimo, gađam neki 15. septembar da bude kako to treba. Ti si odlepio od toga, ali ja sam video o čemu se radi
Znači, Ja bit će nisam, sala ja da brutalna, sam znao da je to tako, ja ne bi, evo iskreno sad, ali se ne bi ulazio. dobit ćeš veliku stvari, sam znaš. Hoću, ali nisam imao predstavu šta. Ovo bi zvučalo, dobit ćeš Koliko veliku velik? stvar. Koliko velik? Što si bre Koliko velik? tako bolesnik? Ne, ali bit će preozbiljna sala, stvarno Da, će sala biće. biti... One slačionice nismo imali kad smo bili mali. Samo slačionice, da ne pričamo o sali. Znači, slačionica može da se radi iz parka. Bukvalno. Ovo veća je bio 60 posao, kvadrata, brate. da, ne. Iz čega je ono krenulo da se renovira i sve to. Bilo više posla nego da zidaš bukvalno ono i sa Da, placom. malo smo i tu mi, ono da kažem, grandiozno krenuli, znaš. Moglo je to sve da bude i skromnije. Pa ali onda kao ajmo ovako i onda kao ajmo sve nekak da kažem grmi, ali onda kad smo došli dotle, brate, tu smo se... Mnogo grmi, a? Ne, brate, Mnogo ne, grmi. a ne da ne pričam. Pa Sve u svemu, nek kažu pri udarena kraju smo- kriza. pri kraju, znači ti znaš to bolje od mene, materijal skočio, ne znam, 200%. Da, motora, sve. Znači one Pa dobro, kalkulacije neće biti- početne koje smo imali, vidi, samo ovako, ne bi verovao. Rade, sva sreća Johnny je tu, pa sad kad uzmeš pojas, kad te budemo zvali ponovo u emisiju, ne može, pošto Johnny će biti to. Neće uzeti pojas, čuo sam, neće. Nema Neće pojas, možda ima ove 5 godine. meča. Neće ove godine, a tu je sledeća Pa godina. doći, on je, evo te pre pojasa još x puta. A CFL kad možemo da očekujemo Ja bi nastavak? voleo CFL, pa vidi, evo kažem ti, ovo je sad CFL gym će se otvoriti, tu malo da kažem, postavimo na noge, da zaživi i onda taj deo iza sale, ako Bog da preuredimo, da tu krenemo da radimo meče. Prva ideja je da to bude neki kao, uslovno rečeno, manji turnir, Road to CFL će se zvati, i da ih budu sigurno 5-6 puta godišnje, znaš. Balkanski koncept, postavimo ring, traseve sa rasvetom i gure. Znači 2-3 sata programa i cepaj. A onda jednom godišnje ili jednom u pola godine konkretan CFL. Ako to sve bude bilo kako treba, to recimo da je realno neki mart, april sljedeće godine. Za prvi, da krene. Do tad ne. Ali ne bi ni bilo, mislim. Realno. Pa mislim, vidi sad ovo Ali kada mart, krene. april, to je bre To je sutra. tu, pa da. Ali kažem ti za taj manji nije to. Ja kad se setim onih CFL-eva, pa mislim, znaš kad mora sve da krene, kad ideš live, kad sve mora u sekunde idevate, ono je takav stres, ono je tako ludilo. A ono, brate, pucaju gume, lome se, sve što može pukniti ring, sve što može krene naopako, krene naopako. Da, a zato ćemo dovesti neku cigančicu, pa ništa neće naopako. To ćeš ti, postavit ću se za tamo menadžera. Jeste mi živi i zdravi, Ajde. volimo vas i vidimo se. Hvala, brate. Želimo sreću na novom početku. Da ostvarite sve što ste zacrtali. Za taj plan koji pričaš, ono, potrebno je stvarno živaca A sve znam. napred. Energija je nenormalna. Da, To tako je da... neki, da. Tako da, molimo Boga da se ispravne tako i da preživite ono mentalno zdravi. Znaš, inače će tu neko prolupa. I vidimo se kad, posle septembra, oktobra, kad je meč? Pa evo kažem, recimo oktobar, kraj septembra, oktobar. Onda ćemo mislim, čekali smo sada prolete, ali oktobar sigurno. Biće bolje sljedeći put sigurno. Ljudi, srećno, pa se vidimo. Hvala. Hvala na pozivu, vidimo Na se. pozivu, da. Nismo počeli.